Poštovani građani Požarevca i Braničeva, dobroveče. A vama, braćo Srbi i sestre Srpkinje, pomaže Bog! Rekao je lepo, za ono ko hoće da čuje, naš predsjednik Aleksandar Vučić, da se vi ne brinete, da se mi ne brinemo zašto mladi napuštaju ovu zemlju i odlaze. Kad ćemo preko migranata iz Afganistana, Pakistana i Sirije da popunimo radnu snagu, da ovoj državi ima ko da radi i da povećaju natalitet naše nacije. A sa kim će, Aleksandre Vučiću, oni da povećavaju natalitet kad među njima žena nema? I ovo što smo mi, braće, uradili u Beogradu sa ovim patrolama je zaista velika stvar. Ja moram da se zahvalim svim saborcima, svima koji smo izašli na ulice da branimo grad, zato što u poslednjih 3-4 dana u Beogradu skoro da migranata više nema. Isprovocirali smo državu, državne organe da rade svoj posao, ono za što su plaćeni od vašeg poreza, od našeg poreza, ono što mi plaćamo, da brane ovaj narod. I oni kad god ne budu branili, imaće ko da izađe. Ima i braće veterana na koje se mi mlađi ugledamo, ima i nas mladih koji će ustati i braniti ovaj narod. A vama, poštovani građani, koji sedite po kafićima ovako šminkerski i gledate na sve ovo, želim da poručim da se ne brinete da će imati neko da brani i vaše ćerke, jer smo mi Srbi pravoslavni i borit ćemo se za svako dete u ovoj zemlji da proživi kako tako detinjstvo u ovoj nevolji. Bićemo sabrani, bićemo složni, bićemo Srbi. Javnost ne zna, veliki su medijski spinovi, da potpisom Marakeškog sporazuma koje je potpisao ministar Đorđević treba da se naseli u Srbiji do 2025. godine 700.000 migranata. Opozicija, koja je iz svojih razloga, nekih valjanih, ustala protiv Aleksandra Vučića i obukla žute prsluke prošle zime u Beogradu. Mi smo izašli, presekli smo im kolonu i pitali zašto nosite te žute prsluke? Jer moj prijatelj Rijat Lenta, jedan od vođa u Francuskoj žutih prsluka, mi je rekao, prva tačka ustanka žutih prsluka u Briselu i u Parizu je migrantska kriza. A za vas su migranti šta? Ono, kako nas je nazvao Nenad Čanak, fašistima zato što branimo svoj narod, ili narkoman Sergej Trifunović, ili Aleksandar Vučić da smo šljam, je dokaz da svi oni služe istom carstvu, onom carstvu protiv koga se mi borimo i protiv koga ćemo mi braniti našu otadžbinu. Nema ovde, braćo i sestre, medija. Internet je cenzurisan, borimo se koliko možemo, zato morate od usta do usta da prenosite istinu. U sred hajke na nas, posle narodnih patrola koje smo sproveli, isto veče je bio izboden dečko na Dorćolu. Mnogi napadi migranata, koji ljudi nisu hteli da prijave, sada masovno prijavljuju. Ja odavde poručujem svima, poručujem svoj javnosti, da ćemo svake nedelje ići u drugi grad gde ima problema sa migrantima i da ćemo oformiti narodne patrole u svim tim gradovima i da će ulice kako Beograda, tako i Subotice, tako i Kovina, tako i Obrenovca i Pirota i Niša biti bezbednije. I niko ne može da nam zabrani da mi sedimo, da nas natera da sedimo skrštenih ruku dok neko dira naš narod. Licemerno bi bilo da sedimo i da ćutimo. Jer ako se neko zlo dešava, sramota je da dobri ljudi ne rade ništa. Pa ako ćemo da budemo dobri ljudi, onda ćemo da reagujemo. Jel tako, braćo?
I za kraj, da vam ne bi oduzimo vreme, pošto je ovde hladno i krenut ćemo u šetnju, najavljujem veliki narodni protest sledeće nedelje u 16 časova ispred Vlade Srbije u Beogradu, da im poručimo da je ovo naša zemlja, da mi nećemo dozvoliti šerijat da nam se šeta po ulicama i maltretira narod, da nećemo sedeti skrštenih ruku i da ćemo odbraniti kako od tih migranata, tako od njih svih samih i opoziciji i u vlasti. Živela Srbija!